Ljudi, na brzinu, otvorite radnje, imate pravo na to. Imate pravo zato što me sad zvao prijatelj koji mi je rekao da u njegovom mestu kompletno svi su otvorili, svi. Imate pravo, zvao je inspektore, prijatelja u inspekciji koji mu je rekao, kaže, ako ti inspektor nije dao rešenje u pisanoj formi da ne smeš da otvoriš radnju, onda ti sa tim nemaš ništa. To televizor, radio i ostale gluposti, to nema veze s tim. Ljudi, batalite televiziju, znači javite ljudima neko otvore radnje, ne smeju da zatvore radnje. Otvorite svi, otvorite, evo Čačak je otvoren. Otvorite ljudi, jednostavno nema pisana forma za zabranu rada. Ne može preko televizora da se kaže od sutra se ne radi. Shvatate, javite, delite ovaj video, nek ljudi otvore radnje zakonski, dok ne dobiju rešenje. Nemaš razlog da ti zatvoriš svoju radnju. Znači ti si gledao televizor i zatvaraš radnju. Otvorite, delite ljudima. To je po zakonu, ljudi. Slobodno otvorite.